Ćao svima, dobrodošli u novi video. Moje ime znate, ja se zovem Marijan Stojanović i vi gledate YouTube kanal portala pametnofoni.rs. Konačno smo rešili da napravimo video u kojem ćemo da podelimo nagrade koje smo obećali pre više od 6 meseci. A ako se sećate, obećali smo da ćemo podeliti majice ili neke šolje našim najaktivnijim članovima sekcije pitanja i odgovori koje se nalazi na našem portalu pametnofoni.rs. E sad, ipak smo rešili da to budu majice i one će izgledati ovako. A svi aktivni korisnici će imati prilike da je dobiju, tako da proverite poruke, možda sam vam već i pisao. Umeđu vremenu nam se javio Dragan Ćosić, on je tvorac emisije Polar Rotor sa kojim mi već dugo sarađujemo. Oni naše prilike koje objavljamo na YouTube-u ubacuju u svoju emisiju kao pozemni prilog. Tako da to je stvarno neko lepo iskustvo koje i saradnja koja se već dešava 2 godine. Dragan je rešio, dao je ideju da podeli neke uređaje koje su oni ranije imali na test, da podeli kao poklon ovom prilikom, dakle nekom najaktivnijem forumašu na našem sajtu, tako da je poklon telefon Oukotel glavna, da kažemo, glavna nagrada, a ovi gadgeti kao što su USB tip C hub, bežični punjač, tastatura koja se putem Bluetootha povezuje sa bilo kojim uređajem, majice naravno koje smo mi obezbedili će ići putem YouTube-a i putem nekih drugih kanala kao što su Facebook i Instagram. Tako da, ako želite da dobijete nešto od ovoga, samo nam pišite u komentarima šta želite od toga. Imamo još majica, možete da pišete i ovdje na YouTube-u, možete i na drugim društvenim mrežama. Tako da, ako vam se ovo čini zanimljivim, što da ne, učestvujte. E sad, Dragan je podelio ovaj telefon kao poklon najaktivnijem našem članu i u pitanju je Radoslav Zlatan. Hvala ti Radoslave što si izdvojio vreme da budeš deo naše zajednice i da odgovaraš ljudima i pomažeš im da rešavaju pitanja, odnosno probleme. Tako da ti si uspeo za svo ovo vreme da sakupiš 4700 bodova, nešto preko 4700 bodova, siguran sam da sada već ima više. Imaš preko 26 odgovora na pitanja, već 8 odgovora su ti označeno kao najbolja, što znači da si nekom sa svojim odgovorom uspeo da pomogneš i oni su uspeli da reše svoj problem. Imaš ljude koji te prate i već jedno pitanje postavio i sam, tako da sve to donosi bodove. Ti si dobio ovaj telefon, ja se nadam da ćeš uživati, u pitanju je Oukotel, ako se ne varam u 20+. I dobit ćeš naravno majicu, bez toga nikako. Tako da nastavi da budiš aktivan kao što si sada, bit će i dalje nagrada, ne samo za tebe i za sve ostale koji budu aktivni. Da se vratimo na pitanja koje je Dragan Ćosić nama postavio i zamolio nas je da odgovorimo na njih. U pitanju su 5 pitanja i da krenemo od prvog. Prvo pitanje koje nama Dragan postavio jeste koje su to najbolje besplatne navigacije koje rade bez interneta na telefonu. E sad, Dragane, ja nemam mnogo dilema koja je to najbolja aplikacija. U pitanju je Here We Go, koju je inicijalno napravila Nokia, a međutim kasnije je ta aplikacija prodata nekim proizvođačima automobila. Ja mislim da trenutno BMW ima najviši broj akcija, tako da ajde da kažemo da je to BMW-ova aplikacija. Zašto sam odabrao tu aplikaciju kao najbolju? Pa prvo, lako može da se preuzme sa Google Play prodavnice, osim toga što se instalira, lako se postavlja, dakle potrebno je samo da se prijavite na svoj nalog. Potpuno besplatno možete da preuzmete mape, možete da podesite da bude srpsko glasovno navođenje i imate tu neki gomilu nekih drugih korisnih opcija. Tako da više o tim opcijama i detaljnije od aplikacije možete uvek da pročitate na našem portalu pametnofoni.rs. Drugo pitanje koje nam je Dragan Ćosić postavio je koje su to najbolje alarm aplikacije. Stvarno mnogo aplikacija i nekako mi se čini da to opet zavisi od samog korisnika, međutim mi smo u jednom našem članku uspjeli da to smanjimo na 5 najboljih, međutim ono koju bi ja definitivno izabrao od tih 5 kao najbolju je aplikacija Alarmi. U pitanju je aplikacija koja traži od vas da postavite sliku koju svaki dan morate da fotografišete iznova
kako bi isključili alarm. E sad, šta to znači? To znači da recimo, ako ujutru prvo što uradite, perete zube, onda treba da uzmete da fotografišete četkicu i pastu koju koristite. Ili da fotografišete šolju omiljenu s kojoj pijete kafu, preće da bude slučaj da pijete kafu i tako čemu ostavete, ali ok. Tako da, moj savjet je eto, da fotografišete omiljenu šolju s kojoj pijete kafu ujutru i tako da kad krene telefon da vam zvoni, da kako biste zaustavili alarm, potrebno da ustanete, fotografišete tu šolju. Tako da vam nekako bude to i korisno. Ustanete, stavite kafu, uzmete šolju, fotografišete i ugasili ste alarm. On jednostavno ne prestaje da zvoni dok to ne uradite. Treće pitanje je najbolje aplikacije za gledanje filmova i serija. Što se tiče ovog pitanja, malo je komplikovano zato što stvarno te aplikacije su na mnogo načina različite, a sa druge strane nude jednu istu stvar. Ja bih izdvojio jednu koja po meni ima najbolje funkcije opcije, a sa druge strane je najpouzdanija, u smislu ima veliku bazu filmova i serija, dobro radi, nije spora pri učitavanju, uglavnom ima sve prevode. Tako da, moj izbor kao najbolji aplikacija za gledanje filmova i serija je BTV. Dakle, kao pčelica, BTV, B-E-E-T-V. Za pitanje broj 4, najbolje antivirus aplikacije za Android, pa najbolju aplikaciju za Android, Dragane, bih izdvojio možda AVG ili eventualno Kaspersky. Međutim, istakao bih da Google Play servisi već imaju dobru sigurnosnu proveru koja svaki put skenira vaš telefon kad instalirate neku aplikaciju i obaveštava vas da li je ta aplikacija zlonamerna ili ne. Daje vam naravno mogućnost da je izbrišite ili prosto zadržite, tako da ako baš želite dodatno da se instalirate, možda bih preporučio pre AVG jer ima neki, da kažemo, zgodni korisnički izgled. Što se tiče petog pitanja, koje su to najbolje aplikacije za crtanje, mislim da to malo zavisi do samog umjetnika, šta on preferira. Pretpostavljam da svi ljudi koji koriste aplikacije za crtanje imaju ipak i tu stylus olovčicu, tako da bih u tom slučaju izabrao Adobe Illustrator Draw aplikaciju, zato što je prilagođena prosto za te stvari, najbolje moguće, mislim da bi ona došla najviše do izražaja, ili možda Photoshop Sketch. Eto, to je to. Ja se nadam da su ovi odgovori pomogli gledaocima tvoje emisije Polar Otor. Ja sam siguran da su tvoje pitanja definitivno zanimljiva svima, a ja s druge strane mislim da smo dobro uspeli da odgovorimo na njih. Tako da, do sljedećeg videa, pozdrav!